da zelena krofna. I evo nas u novom klipu. Kao što vidite, danas ćemo igrati novi serijal Among Us. Tu je sa mnom David. I objasnit ću vam igru. Znači ima ovdje how to play. Znači to je ono za multiplayer i to. Sad, znači igrat ćemo game gdje su dve ubice. I sad, imaju dve ubice i mi samo treba da skontamo ko su te ubice. Ako popravimo sve na brodu, pre nego što ubica kokne sve nas, mi smo pobedili. Ili ako izbacimo ubice sa broda. Sad, kod je BYAV, ući će i David. Brzo, Davide. Jesi ušao? Ome. E, čao, Davide. Ko je? David je ovaj Brown. Ja se zovem Among323, zato što... Ono, to mi je niko random ime. Ja ću da budem na randosti i... znači, pišite mi koju kapicu želite. Znači, neka ovo bude 1, neka ovo bude 2, neka ovo bude 3. I dobro, znači, razumeli ste, ja ne znam s kojom sam kapom ja krenuo. Uglavnom, crewmate je običan, a impostor je ubica. Obojica smo crewmate i sakrađam. Znači, evo vidite, znači... Ovdje treba da se swipe ovaj kartica. Ako nas neko kokne i dalje možemo da radimo zadatke, ali ne možemo da popravimo ono što je sabotirao ubica. E, shieldovi. Da, mi smo duhi, niko nas ne vidi. A gdje je shield? E, ovdje je shield. Imam samo dva zadatka. Evo ga. Ja imam swipe kart. Ja isto. Znači da je ubica neki baš OP igrač, vjerovatno. Uglavnom, sad možemo da radimo apsolutno ništa. Znači, vidite. Mi možemo ovdje da se zovemo emergency meeting. I sazvat ćemo ga, naravno. Sad smo svi tu i glasamo koju ubica, koga ćemo da izbacimo. Tri mrtva tijela. Ajde da kažemo, na primjer, da je žuti. Ajde ti kaži jelo. Isto da je žuti. Sad možemo da glasamo koga da kikamo i ajde kao njega da kikamo. Svi kažu kao oko on je. I sad, ja stvarno mislim da je on, nisam sigura. Pa da, najčešći ubice su beli, žuti i... Znači, beli i žuti skin su najčešće ubice. Znači, pišite mi ako hoćete tipa da radimo neke challenge, pošto sam ja stvarno proigrač. Kako tri? Šta tri? Mrtva tela. Pa tri. Iž? Kako? Evo kaže. Dobro, svakako žuti. To je ono što... I da se za tebe. On za mene. Pa znaš što sam ja rekao da je žuti i ona pokrenula sam revoluciju, brati. I on nije... Ubica. Znači, ljudi, ostalo je još jedan ubica. Znači, drugi se diskonektao. Da, praktično onaj se diskonektao. Ja ne mogu se ništa raditi. Znači, ljudi, ono, objasnio sam kako se igra. Ako hoćete, igrate ovu igricu ili ako hoćete još video, ostavite like. 10 lajkova snimamo drugi deo. Također, želim da vam kažem kako se zove... Da će 4. avgusta, ovog puta ne lažem, izaći live stream, verovatno Among Us, ali onda će izaći još Brawl Stars video pored. Aj sad da kažemo, maybe red. Napisao se fed, red. Sad ljudi, ja... Green. Mislim da je crveni, pošto svi... Ovaj spomo je da ga je zeleni pretio. Ali kako meni piše da je zeleni mrtav? Ništa, ja glasam za GG, je boli mene ovo. Pa i meni piše da je zeleni mrtav. Pa onda je ovaj... Onda je on. A ko je rekao to? Light blue. Green i... Green... GG ispada. Možda jeste GG. Nije GG.
Znao sam da nije Gigi. Gigi nije 100%. Inače, skin koji je najrađe ubica je uglavnom crveni. Au. Reaktor nije da je. Dobro. Zajeb. Ovo je zajeb. Mi se ja držim. Reaktor. Ok, control normal. Ok, stabilizovali smo ceo sistem, ali on je sada sa nekim sam. Ok, da imamo med bay. Ja gledam kamere. Morao sam. Licht blue. De stavljam i say green. Okay. He is there. Evo i ovaj kaže da ga je video. Skyman. On, da, Skyman. On će glasati za mene, pošto je rekao da sam ja. Šta je bilo? Dobro. Znači, ljudi, GG. Kako nije? Kako... Ok, Spy je 100%. Sad ću misliti da sam ja fazan. Memo ili Spy? Ako ubije jednog od nas, izgubili smo. Ja idem na security. Ok, Spy mi je sumljiv. A meni je Memo. Noće Memo je. 100%. Vidim te. Memo. Memo, Jurio me bio. Ja što će Memo. Memo ubije. Bio je pred mojim očima. Spaj. Blum. Pa svakako ja i ti glasamo za njega. Da. I to je to. Da, 100% je. Ili je Tiger. Ali nije Tiger, Spy je 100%. Vidi, ja ne mogu da glasam za tebe. Zašto? Baš čuno. Ja sam glasao za tebe. Slučajno. Šta? Jesam ja mrtav? Yes! Win, ljudi, GG. Odigrao sam jednu partiju, to je skoro 10 minuta, znači evo ga Victory. GG, ljudi, ja ću da izađem. Nema reklame, nema reklame. Vidim te zbog reklame. Uglavnom, ljudi, pokazao sam vam malo kako je ovo, kratak je video. Ako hoćete još, ostavite like, hvala vam na 20 saba. I vidimo se u sljedećem.